Dobar dan, dobrodošli u prvo ovo nedeljno izdanje emisije Dobar dan. Mi ćemo danas pričati o novim programima koji su počeli 1. juna u Nacionalnoj službi za zapošljavanje i naše gošće će biti iz ove kuće. Dakle, Tamara Milošević i Nataša Tončev, pričat ćemo o tome. Još nešto što se dešava na republičkom nivou je također aktualno, pa ćete nešto čuti i o tome. U svakom slučaju već ima prijava za svih šest programa i detalje ćete čuti u današnjoj emisiji. Danas se navršava i 12 godina od smrti Šabana Bajramovića, kralja romske muzike. Crne mambe koje su godinama nastupale sa Šabanom, velikim Šabanom, su danas položile venac na spomenik koji je podignut 2010. godine, a upravo Neša Saita će u drugom delu emisije biti naš i vaš gost. Ja vas pozivam da ostanete sa nama. Dobar dan i dobro nam došli. Kažu, kakav ti je Exenet, takav ti je i internet. Znači, ultra brz, super povoljan. Ekstremno dobar optički internet. Exenet! Exenet IPTV i optička kablovska televizija sa preko 290 digitalnih i preko 70 HD kanala. Premotavanje i do 7 dana unazad. Gledajte i na telefonu i na TV-u preko aplikacije. Ustoji fiksna telefonija sa besplatnim minutima. Sve to u specijalnim smart paketima za korisnike. Pozovite 018-323-40. Brz kao Exenet. Prevencija, lečenje, rehabilitacija kardiovaskularnih i reumatskih bolesti. Spoj lepote, uživanja, zdravlja. Dobrodošli u Institut Niška Banja. Na 3 kilometra od centra Niša, na Viniku, nalazi se prvo niško etno selo, Konstantinov konak. U glavnom objektu su 3 restorana, pogodna za porodična i poslovna okupljanja, manja ili veća veselja, do 500 gostiju. Telefon 018-42-11-999. Ja sam ispunio svoju zakonsku obavezu. Upisao sam se u registar vojnih obveznika. To ne znači idem na odsluženje vojnog roka. Samo lična karta i malo slobodnog vremena. Prijavi se i ti. Kao što smo i najavili, 1. juna objavljeni javni pozivi za programe i mere zapošljavanja Nacionalne službe u saradnji sa gradom i sa nama Tamara Milošević, načelnica dodatnog obrazovanja i obuke. Dobar dan. Dobar dan. Dobro došli. I Nataša Tončev, načelnica programa zapošljavanja i preduzetništva. Dobrodošlica i vama. Dobar dan. 1. jun, novi datum. Za vas to nije ništa novo, ali prosto imamo 6 ukupno poziva i verujem da se već interesuju ljudi, jel? Ajmo da kažemo nešto više pre svega o programima. Tako je. 1. juna raspisani su javni pozivi u saradnji sa gradom, gradom Nišom. Ukupno izdvojena sredstva za ovu namenu jesu 60 miliona dinara. Od toga Nacionalna služba učestvuje sa 27 miliona dinara. 6 javnih poziva, kao što ste i rekli, znači program javnih radova, program samozapošljavanja, program zapošljavanja lica iz kategorije teže zapošljivih. Tu je također i program stručne prakse, program pripravnika, kao i program sticanja praktičnih znanja. Tako da, zaista jedna ovako paleta javnih poziva. Kao što ste sami i rekli, interesovanje je veliko. Podnose, kao i svake godine. Kao i svake godine. Zahtevi se već uveliko podnose, obrađuju se, tako da ima posla zaista. Dobro. Ajmo da kažemo sad nešto više o
svim programima. Pre svega, vaši su javni radovi, samozapošljavanje i teže zapošljive kategorije. Onako, to je praktično iz godine u godinu su ti programi i mere su slični i verujem da baš zbog toga što je veliko interesovanje, zato se i ponavljaju. Jeste, interesovanje je uvek ogromno za svako od ovih mera. E sada postoji razlika ove godine u odnosu na proteklu, u smislu da su neki iznosi vezano za samo subvenciju, na primjer, samo zapošljavanje veći u odnosu na prošlu godinu, također i za program novog zapošljavanja. Tako da je, poredeći prošlu godinu, pojedinačni iznos subvencije za samo zapošljavanje bio 200.000 dinara po licu i 240.000 za osobe sa invaliditetom. Ove godine je to više, znači 250 ostala lica, 270 osobe sa invaliditetom. Kada su u pitanju teže zapošljive kategorije, iznos je od 150 porastao na 200.000 dinara po licu, odnosno 240 za osobe sa invaliditetom. Znači, interesovanje je ogromno. Samo bih napomenula da pored grada, znači sa nacionalnom službom, koja uvek u najvećoj meri, što se tiče tog iznosa, opredeli sredstva za ove aktivne mere zapošljavanja, još 9 lokalnih samouprava je potpisalo sporazume. Neke od njih su objavile javne pozive, a krajnji rok za objavu tih javnih pozive je 15. jun ove godine. Tako i sve ove mere koje smo napomenuli su obuhvaćene tim javnim pozivima. Interesovanje je naravno ogromno, kao i uvijek. Dobro, ajmo da kažemo, Tamara, stručna praksa, priprema, odnosno pripremnici sa visokim nivom kvalifikacije i program sticanja praktičnih znanja. Tako je. O programu stručne prakse ja ne bih mnogo govorila jer taj program je dobro poznat poslodavcima i nezaposlenim licima i godinama unazad imamo taj program koji daje dobre rezultate i, kako bih ja rekla, interesovanje je uvek veliko. Koliko god potu da dobijemo i koliko god para bude izdvojeno za ovu namenu, uvek je malo. Uvek je ispunjena i kvota. Tako je da interesovanje je zaista veliko. Ove godine su i povećana novčana sredstva koja su izdvojena za ovu namenu po lici. Tako da su ove godine finansiranje lica ide na 6, 9 ili 12 meseci u zavisnosti od stepena stručne spreme, a iznosi jesu 20.000, 22.000 i 25.000 po licu mesečno. Ja bih malo više pričala o programu pripravnika sa visokim nivom kvalifikacija. To je nova, jel' tako? To je nov program. Taj program imamo i raspisanje preko Republike, znači preko javnih poziva koji su izašli 28. februara. Program koji je nov, koji je dobar, koji je, ja bih rekla, najrelaksiraniji uslovi do sada. Namenjen je poslodavcima koji pripadaju privatnom sektoru, a imaju potrebe da angažuju lica koje su završila formalno obrazovanje. U ovom slučaju reč je o licima koje su mlađa, odnosno do 30 godina, koje su dobri studenti sa prosekom 8.5 na osnovnim ili na akademskim studijama. Poslodavci zaista dobijaju, kako bih ja rekla, radnika i plaćeni su svi neto zarada plus plaćeni porezi i doprinosi. Znači, poslodavcu se svih 9 ili 12 meseci refundira baš sve. Neto zarada, koja je 35.000 dinara, kao i pripadajući porezi i doprinosi na taj iznos. Ugovorne obaveze nema. Znači, zaista jedan program koji nije bio godinama, zapravo nismo, ja ga ne pamtim. Što znači ugovorne obaveze nema? To znači da posle ovog perioda, ja se izvinjavam, posle ovog perioda dok mi nacionalna služba vrši refundaciju, nema obaveze poslodavac da zadrži lice u radnom odnosu još nešto dodatno. Naravno, on može da radnika postavi u radnom odnosu i to je poenta ovih programa, ali znači nema obavezu da zadrži radnika. Tako da ja posebno ističem ovaj program kao jedan dobar, znači sa znatno relaksiranim uslovima kako za poslodavca. Pretpostavljam da oni koji se pokažu kao dobri i dobro se snađu na tim radnim mestima će i ostati. To je negde, rekli ste sami, cilj. To je i cilj svih ovih programa. Znači, cilj je da se lica stručno osposobe, da steknu uslov za polaganje stručnog ili pripravničkog ili nekog ispita koji je zakonom predviđen, a naravno i da posle toga ostanu da rade u toj firmi. Da. Jasno, dobro. Nataša, šta imamo još kod vas? Javni radovi, dobro poznata stvar, ali tu
Također uvek bude ogromno interesovanje i prosto sve kvote budu popunjene. Javni radovi su interesantni zato što ostvaruje se neka vrsta društvene koristi. Naglasila bih da smo i sa gradom i u periodu početka ovog vanrednog stanja, znači imali sredstva koje su samo od strane grada uplaćene u iznosu od 6,5 miliona dinara, gde je angažovano 43 lica i ta lica su bila angažovana u periodu ovog vanrednog stanja u smislu dezinfekcije objekata, trgova, ulice i ostalo i zaista je bila ta društvena korist izražena u tom periodu. Ali kod nas je uglavnom ogromno interesovanje uvek za ovaj program samozapošljavanja. Nikad nije dovoljna kvota, nikad nije dovoljno para bilo kada je reč o Republici, bilo kada je reč o lokalnim samoupravama. Sada smo po republičkom javnom pozivu imali 400 podnetih zahteva, nama je mogućnost zaključenja ugovora do sada bilo samo za nekih 170 lica gore dole. Znači u republički. Dakle, duplo veće interesovanje nego što je bilo pare. Da, uvek bude tako. Bez obzira što je bilo i vanredno stanje, bez obzira što su prijave išle elektronskim putem, znači interesovanje je bilo, jer mi smo radili sve vreme, puno radno vreme, i znači prijave su pristizale na način na koji jesu i bilo je okej. Čak i obuka za razvoj preduzetništva, pošto je to preduslov, jedan od preduslova za podnošenje zahteva za subvenciju za samozapošljavanje, postala je mogućnost završetka obuke elektronskim putem. Tako da je nekih 120 lica u periodu vanrednog stanja odradilo obuku elektronskim putem. Ja bih rekla, samo nadovezala bi se da pored ovih mladih kojima je pružena šansa za stručno osposobljavanje, odnosno za zapošljavanje, za prvi posao, kako bih rekla, program sticanja praktičnih znanja namenjen je licima koje pripadaju u kategoriji teže zapošljivih, znači licima koje su tehnološki viškovi, licima koje se nalaze duže od 18 meseci na evidenciji, licima koje su bez kvalifikacije, tako da je taj program namenjen poslodavcima koji imaju potrebu da angažuju lica baš iz te kategorije teže zapošljivih kako bi ih uposlili i dobili odgovarajuću subvenciju i olakšice. Jasno. Ajmo samo da otvorimo telefon 533-255, javite se ukoliko imate neko pitanje za naše gošće. Papirologija i sve te neke stvari, ili to komplikovano, moram i to da vas pitam. Krenut ću, pošto je kod mene zaista uprošćeno u odnosu na prošlu godinu, Tamara, mislim i kod tebe. Pa da, jest. Kod mene su baš ovaj program zapošljavanja lica iz teže zapošljivih kategorija na sugestiju, naravno, nas koji radimo na terenu. Uprošćen je taj zahtev sa biznis planom, osnovni podaci se upisuju. E, ono što je bitno jeste da zahtev mogu da podnose samo oni poslodavci, pričamo o teže zapošljivim licima koji su, znači, solventni, koji nemaju blokadu unazad 30 dana u periodu 6 meseci, koji nemaju otpuštanja radnika unazad 3 meseca, znači moraju te neke osnovne uslove da ispune da bi mogli da podnesu zahtev, što mislim da je i logično. I tu je interesovanje ogromno. E, sada, ono što je prednost gradskog javnog poziva u odnosu na republički jesu te kategorije teže zapošljivih lica koje su malo šire. Znači, vezane su za nacionalni akcioni plan zapošljavanja, tako da tu, na primer, pripadaju lica do 30 godina, žene, samohrani roditelji, žrtve porodičnih nasilja koje su predmeti republičkog javnog poziva. To je malo relaksiranije kada je reč o poslodavcima, malo lakše. Čini mi se da pre neki dan potpisali neki sporazum u vezi upravo sa protokol o saradnji nacionalne službe sa ustanovama socijalne zaštite. Tako da zapravo nacionalna služba je prepoznala svu tu kategoriju teže zapošljivih lica i cilj je da se ta lica koja se nalaze, naravno, na našoj evidenciji, a korisnici su korisnici i štićenici tih ustanova, brže i lakše dođu do posla i da im se pomogne da kažem, brže i lakše dođu do posla. Papirologija kod vas, kakva je tu situacija? Znam da uvek ljudi imaju problem, pa sad kažu, ja ko zna koliko papira je za to sve potrebno. Ne, mislim da su se oni već i navikli, da im nije teško da, sada bih rekla da podnošenje zahteva elektronskim putem znatno je olakšao sav taj, celu tu proceduru, tako da prvi put smo to do sada radili, daje dobre rezultate, moram da kažem da funkcioniše, složit ćeš se, odlično, kao da je. Tako da,
kao što je rekla koleginica, uslovi javnih poziva su manje više isti. Bitno je da poslodavci redovno izmiruju poreze i doprinose, da nemaju zaduženja. Konkretno u mojim slučajima da imaju odgovarajućeg mentora koji bi osposobljavao sva ta lica, bilo da je program stručne prakse u pitanju, bilo da je program praktičnih znanja. Tako da duže nije bio 30 dana u blokadi. Znači, tako da su uslovi javnog poziva ovo jasni, svima nije im problem da podnesu, tako da navikli su već. Da. Dobro. Dotakli smo se sad te teme, upravo kako je to sve funkcionisalo za vreme vanrednog stanja. Mnogi su bili u početku zbunjeni, nisu znali kako će se prijavljivati i tako dalje. Vi ste vrlo brzo izašli sa saopštenjem u kojem se javnost ste negde obavestili o tome da može da se sve to radi elektronskim putem. Posle toga ste se vratili, da kažem, ajde u normalu, ali i dalje može da se ljudi elektronski prijavljaju. To je odlično, paralelno. Dalje smo zadržali. Prijava elektronskim putem, čak i prijava na evidenciju. Tako je, prvo prijavljivanje. Prijava za naše mere, za aktivne mere za zapošljavanje. Jedino što je van snage jeste obuka za put uspešnog preduzetnika. To više, znači, ne postoji mogućnost elektronskim putem, nego idemo redovno uz poštovanje, naravno, svih mera koje su propisane. Dobro, kakva nam je situacija bila? Sad ja ne znam, možda je ovo pitanje pre za direktora nacionalne službe, ali znam da prosto kada sam čitala neke podatke na republičkom nivou, kažu nije taj broj mnogo veći onih koji su ostali bez posla u vreme vanrednog stanja, međutim neke procene kažu tek će sada ljudi možda eventualno ostajati bez posla s obzirom na to da su ova tri minimalca, evo još jedan je ostao da se primi i tako dalje. Kakva situacija u Nišu? Ne znam koliko imate precizne podatke, ali prosto verujem da imate makar neke ajde utisak. Okvirno, to je ta priča. Do sada, znači, uporedići period prošle godine i ove, mislim da razlika ne postoji uopšte. U tom sve sad, da li će biti, to je pitanje. Velika je, verovatno, veliki utjecaj imala ta pomoć države što se tiče otpuštanja radnika, tako da... Jasno, da. Ajmo da kažemo... Jeste htjeli nešto da kažete? Dobro. Republički pozivi, oni su raspisani, rekli ste, 28. februara, ali prosto još uvek nešto jeste aktuelno. Jeste. Naši republički javni pozivi, kao što ste i rekli, raspisani 28. februara i traju do utroška sredstava. Još nismo potrošili pare, jel? Kako gde? Kako gde? Zahtevi se podnose, obrađuju se, donose se odluke. Ima još malo sredstava, moram da kažem, za pojedine mere. Tako da, još uvek je aktualno, naravno, ovo javni poziv preko Republike. Šta ima tu sada što je aktualno? Pa ja bih, eto, ponovo se vratila, znači... Kod mene su samo teže zapošljivi lica. Imamo preko Republike također program stručne prakse, program pripravnika. Pored ovog programa pripravnika sa visokim nivom kvalifikacija koje sam sada o kome sam sada pričala, imamo program pripravnika koji je namenjen licima sa srednjim nivom kvalifikacija. To je namenjen program licima koji su također mlada, znači do 30 godina i koje se nalaze na našoj evidenciji 6 meseci. Također, mogućnost apliciranja za ovaj program imaju poslodavci koji pripadaju privatnom sektoru, a ono što dobijaju kao povlasticu jeste refundacija koja se sastoji od 31.000 dinara mesečno neto plus pripadajući porezi i doprinosi na taj iznos. Također, bez ugovorne obaveze. Znači, to je isto jedan program naglasila bi da je posebno dobar. Imamo program sticanja praktičnih znanja, imamo obuku, tako da eto sve je to aktualno. 13 javnih poziva. Da, samo da zastanemo za trenutak, imamo nekog na vezi. Dobar dan. Dobar dan, ja vam. Slušamo vas. Poštovanje vama i vašim gostima. Hvala. Zlatanović je ovdje na telefonu. Izvolite. Ja bih nešto prodiskutovao na temu teže zapošljivih kategorija građana. Dobro. I bacio bi akcijat na samohrane majke, odnosno na samohrane roditelje. Skoro svi znamo, da se ne pravimo nevešti, javna je tajna da je već u modi postalo fiktivno razvenčavanje. Pitao vaše gošće, ima li neki modus, odnosno ima li da li je moguće da se uđe u evidenciju na teritorijima i da se vidi koji su ti samohrane majke ili samohrane očevi? Jasno, dobro. Razumeli smo pitanje, hvala.
Je li to uopšte sad nekako moguće da nacionalna služba proveri? Sad, kako naš gledalac sumnja, kaže da se neki proglašavaju, da kažem, ajde, samohranim roditeljima, a zapravo se nisu razveli ili rastali, kako god, jel? Dokaz je uvođenjem u evidenciju nezaposlenih. Za svaku kategoriju teže zapošljivih lica prilažu se određeni dokazi, konkretno kada je u pitanju samohrani roditelj, žena ili muškarac, znači prilaže neki dokaz da je dete njemu povereno na čuvanje. Tako da je to samo uz dokaz. Svako ko ima dokaz, on se uvodi evidenciju. To je lično. Tako je. Nema nikakve... Ne može da se izmisli ništa. Dobro. Jel ste još nešto hteli da dodate za ove republičke pozive? Eventualno, da li tu nešto ima što bi trebalo da se doda? Tokom godine proširuju kvote, spuštamo rang liste i to je to. Dobro. Ovo što je počelo 1. juna, do kada će trajati takođe do... Dok ima para, jel? Ili to sad ima neki, ne znam, vremenski okvir? Program samozapošljavanja je do kraja meseca, program javnih radova do polovine meseca, svi ostali... Do 39. Do kraja septembra, jel? Dobro. Ajmo još samo za kraj da kažemo šta nam je praksa prethodnih godina pokazala kada je uspeh ovih svih programa u pitanju, jel? Pretpostavljam da to jeste uspešno s obzirom na to da se ponavlja iz godine u godinu. Jeste, znači mi negdje imamo i evidenciju šta je sa tim licima, koliki je procenat zapošljivosti. Ja bih mogla da kažem da zaista ove mere s razlogom se ponavljaju jer daju dobre rezultate. Znači, manje više od mere do mere ovo bolje, veći procenat zapošljivosti, ali zaista veliki broj lica nakon ovih mera ostane i posle toga u radnom odnosu kod tog poslodavca ili se u nekom periodu koji mi pratimo, a pratimo period od 6 meseci nakon izlaska iz mere, zaposlio kod drugog poslodavca. Tako da ima, zaista procenat je negde od 30 do 50%, kažem, zavisnosti od mere. Također, što se tiče i obuka, procenat od obuke do obuke, ali procenat zapošljivosti varira u tom nekom. Samo ću vas zaustaviti za trenutak, imam još jedno uključenje. Poslednje za ovaj segment. Dobar dan. Dobar dan. Slušamo vas. Gospodine Milena, opet Zlatanović, molim vas lepo, znači, da li se čuje za pitanja vas? Čujemo se svakako. Znači, niste me uopšte lepo razumeli. Dobro. Vi ste posle mene rekli da se radi o koji nisu razveđeni. Ja sam rekao koji su razveđeni, fiktivno razveđeni, pa pitam, opet pitam, je li ima neki način, a žive zajedno, znači žive u istoj kući, znači normalno sve žive zajedno. Ja sam vas potpuno dobro razumela i takvo sam pitanje i postavila. Hvala vam. Vi ste rekli da se radi o... Nerazređenim ljudima, molim vas. Ne, nisam tako rekla. Sad vi mene niste razumeli, ali dobro, hvala u svakom slučaju. Dakle, mi smo vas dobro razumeli i rekli smo oni koji su se zvanično, da kažem, ajde na papiru razveli, a u stvari žive i dalje zajedno, a negde su proglašeni samohranim roditeljima. Tako sam ja vas razumela i takvo sam i pitanje postavila Nataši, ali na još jedno insistiranje, da li to nekako može da se proveri, dakle, ako sve jedno i da imamo... Uz dokaz i uz papire, zaista. Samo dokaz, papir je dokaz. Dobro, da kažemo uspešnosti. Samo zapošljavanje, tu bih naglasila, tu se vidi koliko je uspešnost programa, zato što se ti naši korisnici po programu za samo zapošljavanje po isteku ugovornih obaveza javljaju kao korisnici drugih programa za zapošljavanje, znači ili putem stručne prakse ili putem zapošljavanja lica iz teže zapošljivih kategorija i to je jedan vid. Znači oni postaju praktično, da kažem, preduzetnici, a posle toga koriste neke druge vaše. I to je preporuka i to je uvek poželjno i kad krenu od nas, znači ipak neka pozitivna stvar postoje uvek. Jeste, mi imamo poslodavce, eto ovo složit ćeš te, koji su krenuli ovo 2007. uzeli ovu subvenciju za samozapošljavanje i dalje posluju, koriste subvencije za radnike, ta firma se širi, da, da, puno takvih zaista. Tako da lepi, pozitivni primjeri. Da. Hvala vam što ste danas bile sa nama. Hvala vama. 30. septembra, odnosno do kraja septembra traje sve ovo. Pretpostavljam da sve to može da se nađe i na sajtu, da može da se pozove nacionalna služba, da to sve može da se završi na... Javni pozivi su na sajtu, kontakt telefoni, znači sajtu grada, našem sajtu, tako da dostupno je. Da, hvala vam još jednom. Molim, prijatno.
biftek. Ogroman asortiman delikatesa od mesa uz stalne akcije. Nailazi samo na pozitivne reakcije. Biftek. Odlične cene. Kao stvorene za mene. Biftek. Biftek. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đoriću, tri vrhunska objekta, sve na jednom mestu. Sve vrste specijalističkih i subspecijalističkih pregleda, laboratorija, rentgen, multislice skener, gastro i kolonoskopije, kardiološka diagnostika, biopsije, tumor markeri, ultrazvučna diagnostika, EEG, spirometrije, jednodnevne ispitivanja, bolnička lečenja i najtežnih bolesnika, sve vrste operacije od najmanjih do onih u opštoj anesteziji, kompletna oftamološka diagnostika, operacije katarakti i glaukoma, stacionar za produženu negu i lečenje starijih osoba, kao i najtežih hroničnih bolesnika, sanitetski prevoz u gradu i van njega. Sistem specijalnih bolnica Đorić, sve na jednom mestu. 018 570 201 i 571 596. Nemate rešenje kako da obezbedite vašu imovinu? Mi uvek imamo rešenje. Nifon Security. Savremeni tehnički sistemi, najsavremeniji monitoring centar, interventni timovi koji su uvek na pravo mestu u pravo vreme. Sinonim za bezbednost, Nifon Security. Kopernikus digitalizacija se nastavlja. Očekujte poziv operatera i dogovorite termin instalacije set-top boxa ili CI modula. Naravno, bez ikakvih dodatnih troškova. Do vas stižu Kopernikus kućni paketi. Izaberite paket koji vam najviše odgovara. Jednostavno je, jer uz Kopernikus uvek platite manje, a dobijete više. Proverite da li su svi vaši računi plaćeni, jer je to uslov za zakazivanje instalacije. Uživajte i čekajte naš poziv. Vaš Kopernikus, kuća dobrih veza. Kažu, kakav ti je Exenet, takav ti je i internet. Znači, ultra brz, super povoljan. Ekstremno dobar optički internet. Exenet! Exenet IPTV i optička kablovska televizija sa preko 290 digitalnih i preko 70 HD kanala. Premotavanje i do 7 dana unazad. Gledajte i na telefonu i na TV-u preko aplikacije. Ustoji fiksna telefonija sa besplatnim minutima. Sve to u specijalnim smart paketima za korisnike. Pozovite 018-323-40. Brz kao Exenet. Postanite deo najveće optičke mreže u Srbiji. Priključite se velikoj optičkoj porodici od preko 50.000 korisnika. Svetlosnom brzinom uspostavite nove i stare, stabilne veze. Uživajte u preko 80 vaših omiljenih HDTV kanala na jednom mestu. Budite zajedno sa dodatnih 100 GB mesečno za 5 brojeva. Optička infrastruktura pred vratima 500.000 domova. Priključite se, čekamo vas. 6 meseci po 1 dinar u boksu. MTS, tvoj svet. U periodu od 8. do 14. juna samo u Bifteku. Roštiljsko meso, kilogram, 299 dinara. Dimljana roštiljska kobasica, 249. Delikates, šunka u omotu, 449. Ukusi kojima ne možete odoleti. Vaš Biftek. Kao što smo i najavili u drugom delu emisije, naš i vaš gost Neša Saita. Ajmo prvo da poželimo dobrodošlicu. Dobar dan. Dobar dan. I predlažem da zajedno pogledamo prilog koji smo snimili danas na terenu. Naime, punih 12 godina je prošlo od smrti Šabana Bajramovića i vi ste danas to obeležili pored spomenika. Da to pogledamo, pa ćemo se posle vratiti u studiju. Pesmom Živote moj Crne mambe Benca, kojim je legenda romske muzike Šaban Bajramović godinama nastupao, obeležio je 12. godišnicu od smrti nekrunisanog kralja romske muzike.
podsjetimo, 2010. godine na obodu amfiteatra na Nišavskom keju otkriven je spomenik Šabanu. 6 meseci posle njegove smrti usledio je koncert u Beogradskom centru Sava Prijatelji Šabanu, gde su nastupile brojne regionalne muzičke zvezde. Bajramović je nastupao širom Evrope, Amerike i Azije. Više puta je išao u Indiju na lične pozive Nehura i Indire Gandhi. Napisao je oko 700 pesama i objavio 20 albuma i 50 single ploča. Povodom sećanja na ovog velikana muzičke scene već 2 godine, na dan Šabanove smrti u Nišu se održava festival u njegovu čast pod nazivom Mesem Šaban, odnosno Ja sam Šaban. Organizatori su njegove kolege iz grupe Crne Mambe, koji su sa njim i svirali. Ove godine zbog epidemije festival će biti održan kasnije, rekao je za Nišku televiziju vođa Crnih Mambi Nebojša Itović, koji je godinama nastupao sa Šabanom. Videli smo kako je to sve izgledalo danas i hvala kolegi Marku Smiljkoviću koji je sve ovo snimio ustupio da napravimo upravo ovaj prilog. Moram da vas pitam kako se osjećate na današnji dan? Pa, ja kao vođa orkestra mogu da kažem da sam malo i razočaran zbog toga što nismo mogli da održimo 3. festival, već imali smo 2 uspešne godine koje smo sami realizovali. Ja sam ove godine to hteo da napravim na mnogo većem nivou, da dovedem baš svetska imena. Međutim, šta se desilo? Desilo da ja sad ne pričam, da nismo mogli. Pomeramo to ili za 18. juli ili za 5. septembar. Sad ne znam da li će mi ti gosti doći, ali mogu da obećam da će biti baš urađeno na svetskom nivou i da, kao i što je naš dogovor organizacionog odbora i mene, da se ne karte ne naplaćuju. Znači, ulaz je, uvek će biti za taj festival besplatan. Samo da navedem da su trebali da dođu Barcelona Gypsy band, orkestar, trebala da dođe Fado muzika Marizela, trebali su da dođu Eusebio Bartinelli iz Kube. Da, zaista velike imena. Trebali su da dođu i Sevdah, Mostar Sevdah. Ali sad ajde, trebalo je, nije, ali šta je, tu je. Dobro, prosto je bila situacija kakva je bila. Obećavam da ćemo da imamo tu reprizu neodržanog tog našeg festivala, još jednom ponavljam, 18. juli ili 5. septembar. Da, kako se danas sećate Šabana? Negde smo mi u Nišu manje bili svesni ili uopšte u Srbiji kolika je on veličina, da kažem, ili koliko je on veliki umetnik, zaista nekako je on bio više svetski priznat nego ovde kod nas. Tek posle njegove smrti su možda ljudi malo više počeli o tome da razmišljaju, da zaista postaju svesni koliko je on bio veliki umetnik. Hvala vam na ovom pitanju. Sa zadovoljstvom ću da odgovorim. Znači, po meni, a možda imam pravo da kažem da bavim 45 godina već muziku, veoma uspešno se bavim, Šaban je mnogo priznatiji širom Evrope, širom Australije, Amerike, da ne navodim Aziju, nema koga ne zna. I dva čoveka koje su označili našu Jugoslaviju ili, ajde da kažemo, Srbiju, po meni su Nikola Tesla, koji je bio čovek van svega u njegovoj branži, u elektronici, a Šaban je za muziku bio nešto što ne bi ga recimo uvrstili ne naši, nego svetski muzičari u 5 pevača bluz i džez muzike. Znači, to su dva čoveka koje su označili ovu našu Srbiju, dva čoveka koje nisu zaslužili to što su tako završili. E sad, zašto ga Niš, evo, vi ste videli na snimku da su tu samo Crne Mambe. Naš organizacioni odbor
da nije potegao sred prošle nedelje to pitanje, ko zna da li bi neko nešto i napisao. Znači, krenuli smo mi... Ste vi obavestili, zvali nekog eventualno da vam se pridruži? Da, da, da. Što se tiče televizije i novinara, tu je sve čisto kao suta. Da, ne pričamo o televizijama i novinarima, nego mi svi vas prosto novinari vole i to je negde logično, jel? Što se tiče televizije i Niške televizije i Belamija i Zona televizije, svaka čast. Što se tiče novinara, svaka čast. Danas smo snimali i RTS je snimao. Ali vidite vi na tom snimku da su tu samo muzičari Crne Mambe i poneki novinar. Znači, članci su izašli, pišu, mislim, kako da vam kažem, pišu dan smrti Šabana, ali ko zna da li bi se oni to i setili da nismo mi to evocirali i da to nismo pokrenuli. Mislim da neću da sad hulim ništa, mi smo njegov bend i mi to moramo da uradimo i taj festival radimo i bez para i bez ičega. Sviđalo se nikom ili se ne sviđalo, mene je zvao lično gradonačelnik, mene je on zvao, ne ja njega, i rekao je ovakvim rečima, nešto daj da vidimo da to što smo trebali sad da završimo, da završimo taj festival. Znači, hvala mu na svemu. Hvala, kažem, i mojim drugarima koji su pored mene, to su većinom ljudi Nišli odavde koji vole Niš, koji mi daju taj vetar u leđe da sve to uradim. Hoću da kažem da smo mi jedini, ne u Nišu, možda i u Srbiji, koji radimo sve bez dinara. Znači, ne profitiramo ništa i ne želimo da... Dobro, to sve u čast Šabana Bajramovića, sa kojim ste radili dugi niz godina, koji je zaista negde obeležio jednu, da kažem, epohu, odnosno jedan zaista vremenski period, i ljudi su njega definitivno voleli i dalje ga vole. Njegove pesme se pevaju godinama unazad, dalje se sviraju u kafanama. I prosto, to je negde najbolja stvar. Mi smo ti čuvari, znači, te njegove muzičke kulture koje on imao. On je bio pevač koji je imao svoj stil. I u toj world muzici je možda prvi, znači, po tome što je sa Goranom Bregovićem krenuo i napravio je, da te celoj zemaljskoj kugli su oni napravili to, da ta bujica krene. I kažem, hvala i Goranu Bregoviću što je, eto, setio, on je poznat po tome, vi se sećate, Bijelo dugme, pa kasnije orkestar za svadbe i sahrane, pa, znači, ali Šaban je tu glavna karika, mi čuvamo to. I još samo da navedem da nas je Radio Beograd zvao da uradimo trajne snimke njegove. I mi smo bili, pa se to onda proširilo na radiodifuziju cele Evrope. Pa smo bili predstavnici Srbije. U Norveškoj je bilo ove godine, imali su taj skup. Pa su Norvežani odmah pustili svim radiostanicama. Znači, Šabanove pesme se sad slušaju po celoj Evropi. Ajme da čujemo jednu Šabanovu pesmu koja se danas sluša po celoj Evropi. Jedna od 50 pesama, u stvari 100 pesama filmske muzike svih vremena, uvrštena i Anđeo Čuvar ili Sajbija. Miro mori nas valili, ajmo ciklom Šabanov, leko lenge na me, ko su nome di klju, sote kerav čororo. Ajme leko te roda, sote kerav čororo. Ajme leko te roda, alo manje kosu i gugli sajbija, oj vakeri bangje,
sakre me tečina. Eva kresoro soro, kipu te baruma. Eva kresoro soro. Bravo, hvala za ovu pesmu, čućemo pretpostavljam još jednu makar do kraja emisije, ali koja je bila Šabanova omiljena? Je li to uopšte pa može nema, da se... Pa ja? Ne znam, da vam kažem, možda za njega, ne mogu sad ja u to ime da pričam, ali sve su pesme dobre. Krenuo je sa najveći uspeh, znači negde 70. godine imao sa Hanumom i Hanuman je i dan danas pesma koju možda čujete u Sloveniji, u Bosni i u Hercegovini, ali možete ti da čujete i u Engleskoj i u Nemačkoj i pevaju je. Verujte da pevaju i na srpskom i na ciganskom. I naša publika kad odemo da sviramo u inostranstvu nisu, najmanje ima naših, ima dosta stranaca. I znaju te pesme. Znaju. Šta je za njega bilo karakteristično? Osim toga što je imao glas kakav je imao, da je živeo tako kako je živeo, ali... Šaban je živeo jednim životom koji je sam kreirao. Nije voleo da mu drugi stvaraju obaveze, da je... Služio ga je taj romski instinkt. Šta znači to? To znači da je u razmišljenju bio slobodan. Nije voleo da se veže. Često je znao da ne ispoštuje i ugovor. Sećam se 81. godine kada je snimio Djelem Djelem, snimio je u Ljubljani, u njihovom radiotelevizijom Ljubljana. Oni su to izdali i onda smo trebali da mu savac u dom sindikata. Imao je dva dana koncerte, mi smo pošli, onda je on samo rekao ovo začin, ne. Skreni levo i odo smo mi u Obrenovac na Vašar. Dobro. I svirali smo na Vašaru 2-3 dana, ljudi su vamo kupili karte, on to je rekao, ovako, slušaj, da smo otišli tamo ne bi uzeli ove pare ovdje što smo uzeli, meni aplauzi ne trebaju i ja sam od tih para, recimo, tih tri dana koje sam svirao, 81. mogao da kupim novi Jugo. Znači, jedan auto nov da kupim za tih tri dana, koliko... Kad je Bog stvarao Ciganina, on je stvorio Šabana Vremovića. Znači, to je prototip Ciganina. To je mešavina... Umetnička duša koja ne voli pravila, jel? Da. Mešavina ruskih, mađarskih, rumunskih, ajde da kažem, naših. On je bio veliki Jugosloven. Znači, veliki Jugosloven je bio. I pored toga što je bio na Golom otoku, on je mnogo voleo Tita. S poštovanjem. Nikad se nije žalio to što je bio na Golom otoku. Na Golom otoku je on bio osuđen 4 godina, ali je tamo se opismenio muzički i tamo je bio sa najvećim velikanima tog vremena iz Srbije, i sa Đilasom, i sa Dedijerom, i sa mnogim tim, ja sad ne mogu da se setim još ko je bio, sad to nije ni bizno. On je mnogo čitao tamo. I drugo, tamo su napravili orkestar, ali imao je sreću da orkestar vozi jazz muzičar tako da je u njemu taj jazz ne znajući, on te to preradio u cigansku muziku i stvorio svoj stil koji je veoma poznat. Samo da napomenem da i Madonna i Vajaskon Dio su snimili Djelem Djelem. Znači, po njegovoj verziji su snimili. I da pomenem da je Djelem Djelem ciganska himna, ne postoji romska himna. Svi koji vam kažu Romi, znajte da profitiraju na tome. Znači, uzimaju grdne pare. Od naših Nišlija, slobodno mogu da kažem, koji se danas nisu setili, a koji uzimaju na hiljade i hiljade evra, delit će neke plakete koje koštaju hiljade dinara i neke one statue i one što... Što se ne setiše danas da dođu da stave jedan cet? Uzimaju na hiljade evra. Znate? Sete se samo kad treba da uzmu pare. Od našeg romskog, ciganskog kulturnog centra do jazz festivala. Svi oni profitiraju. A da ne pričam za sociologe, psihologe, koji svi nešto studiraju, mnogo vole Šabana, a u pozadini stoje dobre pare.
E, mi smo ti koji... Da si i danas od svega toga profitira? Pa kako ne? Uh-huh. Pa kako ne? Pa kako ne? Mi se ljutite zbog toga? Pa ne, ma ja se ne ljutim. Pazite, ja imam uspješan orkestar. I ja znam, umen. Uh-huh. Čovjek kad zna i kad ume, nikomu ništa ne može. Da. Mi smo posle Šabana bili predgrupa Santani. Svetsko prvenstvo u fudbalu. Dva puta svirali sa Gypsy Kingsima. Prvi put ja i on smo bili 93. u Francuskoj u Olimpiji. Olimpije sala je prestiža sala gde se svira Eric Clapton, gde svira Elton John, gde sviraju svetska imena. Uh-huh. Mi smo tu nastupali, sa, ja i Šaman sa Gypsy Kingsima. Drugi put tu smo imali sreću da dođu na Nišvilu ovde. Uh-huh. Nismo mi nikome konkurencija. Znate, postoji unikat da. I onda ekspoziture postoje posle Jasno, toga. Da. Ja znam kako je on razmišljao i ja čuvam taj zvuk. Uh-huh. Mnogi to što rade, oni ne znaju. Oni dođu u mene da pitaju. Zamislite, snima se sad neki film i onda me zove čovjek i kaže, ej, jel možeš da me povežeš sa Šabanovim sinom? Uh-huh. Ja kažem, prijatelju, dragi, Šaban nema sina uopšte. Ima 4 ćerke. Ko ti to dao tu informaciju? A jel bi Šaban Bajramović danas bio ponosan na to što vi danas radite? Preponosan. Uh-huh. Znaš, mnogi se ne slažu, ima tu jajare neke tu koje dođu i skupe sa ulice neke muzičare i onda, znaš, kao drže Šabanu. Onda dobijaju od grada po 3-4 hiljade evra, uh-huh. odnese njegovi ženi 100-200 evra. Znate, ja to ne radim. Uh-huh. Odu, jedu, piju, ne mogu da prodaju dve karte, a ne mogu i da ne prodaju karte, niko neće da im dođu. Uh-huh. Jer loše sviraju, ja im kažem, loše sviraju. Nemaju taj ton. Jer su cigani, ali treba da bude dostojanstven ciganin. Kad mu prodaš, kad prodaješ ime Šabana Brajanovića, pa podigni ga, nemoj da ga srozavaš. A kako ste vi u tome uspeli? Jel tako pa, što ste se uz pa, slušaj, njega to učili? Vidi, ili? Ja sam najmanje svirao sa Šabanom. Uh-huh. Ja sam imao svoj tok drugi. Za mene kafana bila nešto kao što je za glumce pozorište. Da, jasno. Ljudi koji mene znaju, znaju da ja u kafani držim koncert. Uh-huh. Da sam doktor za dušu. Ja ne prodajem muziku. Ja samo... Moje osjećanja, kad sednem da sviram u kafani, jer za mene je kafana svetinja, moje osjećanja i moju pozitivnu energiju uh-huh. šaljem ljudima koji su tu. I da je neko najneraspoložniji, ja ću da učinim da bude makar malo srećan. Da, to je tačno. To svi znamo da je tako. U svakom slučaju podižite raspoloženje. Onda kada nastupate, što da kažemo za kraj, odsvirat ćete još nešto, ne znam da će to pa biti Hanuma ćemo ili dociramo, dobro? Hanumu ćemo da odsviramo, jer Hanuma je u stvari njegova himna. Uh-huh. On je sa Hanumom počeo i to je peča, tu je udareno uh-huh. i tu nemam. Hvala što ste me zvali, danas sam bio još na nekim televizijama i hoću samo da kažem još jedno. Ljudi, nemojte da se štidite, Šaban je svetsko ime, i niš će biti prepoznatljiv po Šabanu. Ako uspem da podignem, a znam, sve što sam u životu uzeo da radim, radio sam u perfekciji, taj festival će biti festival ponos grada, budite sigurni. Jer smo ga sami stvorili, nismo došli na ničije, nego znači krenuli smo od nule i bit će sve i sve bolje i pozdravljam vas vaš Neša Saita i voli. Da, hvala vam što ste danas bili sa nama i hvala i vama što ste i danas gledali našu emisiju. A mi držimo palčeve, dajemo vetar u leđa za sve što treba. Tu smo hvala. Da se vidimo. Da, za kraj Hanuma, da. Kad smo bili mali, kad smo jedan drugom ljubav obećali, sreli smo se da moje da se Hanuma više ne bi desilo. Lepa Hanuma, tebe volim, veruj mi, već godinama.
16. draga rođendan. Sve ti lepo u životu, to ti želim ja. Znam da nosiš veleđu na tvom lepom licu, a rumene usnice stalno ti se smeše. Lepa kanuma, tebe